boli. Ali sjećate nogu? Da. Dobro. A ovo? Ma isto. Daj. Dobro, bako, mislim da vas mogu razveseliti vješću da ćete kroz nekih, ne znam, mjesec i pol se moći početi kretati. O, Bože, zašto si tako okrutan? Bako, budite zahvalni. Ti se ne miješaj u moje razgovore s Bogom. Ovoga časa mu mnogo toga zamjeram. Ali mnogi ljudi vaših godina... Mnogi? Da, mnogi. Mnogi ljudi vaših godina nakon ovakve ozljede ostaju nepokretni. Ja nisam mnogi. Pa tko će izdržati mjesec dana ovako nepokretan? A onaj mali, znaš kojeg mi je tvoja sestra poslala, onaj Orešković. Pa on se pravi kao da je on invalida, ne ja. Od njega nikakve koristi. Ah, da nema tvoje Lotice. Znaš, kad nju vidim, onda shvatim da ima i gorih slučajeva nego što je ovaj moj. Bako, Lota je hipersenzibilna, ali ja sam naučio da se na ta njena stanja zapravo ne treba uopće obazirati. Znaš, sve ovo sam Miljano, to mi je potpuno dotuklo i to svojim ocem. A niste ništa čuli o ocu? A kakva su to glupa pitanja? Kako bi čula? Ja ću uskoro... A prije toga sam brla saznati da je tvoj otac skončao. Bog zna kako. Ako, molim vas, smirite se. Nekako da se smirim. Imam i ja osjećaj bez obzira što vi mislili o meni. Dobro, što se oca tiče, mislim da vas mogu riješiti te brige. Nešto si saznao? Da. Joj, plašiš me. Nisam vam ništa rekao zato što mislio sam da nije na meni da to govorim, ali... Daj, govori, ne mogu više čekati. Dakle, otac se vratio. Ipak si došao. Tek drugo jutro. Malo neke stvari se doista ne mijenjaju. Što ti radiš ovdje? Pa za nije očito. Čekala sam te cijelu noć. Zašto? Pa zato što hoću razgovarati s tobom, moram. A što, da te nije muž izbaci iz kuće? Ne, nije. Ali bi me mogu nakon ove noći. Gledaj, to je tvoja stvar. Reci, što si očekivala od mene? Pa hoću razgovarati, rekla sam ti već. Dobro, ajde, sad smo razgovarali, a sad idi. Ne želim te nositi na duši. A tako? Pa ako je tako, onda mi daj par minuta. Bez te ironije i hladnoće. Zaslužila sam to, čekala sam te cijelu noć. Gle, mi smo izrazgovarali što smo imali. Pa nismo. Ja jesam. Ti jesi, jel? Rekao si i previše za moj ukus, ali ja nisam. Gle, Liza, uopće me ne zanima. Tamo su ti vrata. Kako možeš biti tako okrutan prema ženi koju voliš? Gle, tebe niko ništa nije pitao. Oprosti, našla sam se prozvana da ti kažem da se ljubav ne nalazi na cesti. Gle, ovo se tebe ne tiče i ja tebi ne držim prodike. E, pa možda si trebao, vidi me sad. Ja tebe doista neću. Gle, i bolje, onako nećeš ništa postići, a Helena priča gluposti. Loše lažeš, Vjenco. Jednom sam volio. Ali ovu ženu ne. Ovu sigurno ne. Idem ja. Daj, čekaj. Ne, Vjenco je u pravu, nema smisla ponižavati se. Ja sam dovoljno riskirala s time što sam te čekala, riskirala sam svoj život. Ma nemoj, što ću ja još ispast kriv što si se udala za ustašu. Pa i hoće, zaš znaš da si kriv, djelomično si kriv. Daj, ma ne moram ja ovo slušati u svoje vlastite kući. Pa ja nemam mira i tišine u svojoj vlastitoj kući. Ma daj, molim te. To ti je, dragi moj, od pijanstva imam urluka. Ma nemoj. Daj, čekaj, kamo ćeš sad? Ne znam, idem u hotel na ulicu, bilo di.
Ja ne želim te više ni gledati, ni slušati. Jel me čuješ? Iščupala si mi srce, pojela ga, onda ga ispljunula. Svi su na tvojoj strani, a nisi me čekala ni sekunde. Izdala si me. Jel me čuješ? Izdala si me. Idem ja. I još nešto. Ja više nikad neću vrijediti tvoje oči i tvoje uši i tvoju dušu. Samo da znaš, ti si odbacio mene, a ne ja tebe. I nikad više, nikada neću dopustiti da me ovako povrijediš. Nikad. Koja si ti budala? Boli me, Helene, kako ne razumiješ, boli. Dobro, zašto onda nisi... Zašto nisi sad? A zašto ti nisi? Ili dobro? Dobro, zašto nije odmah došao on? Bako, bez brige, žive, zdravi, sve u redu. Samo zbog sigurnosti, njegove sigurnosti, ne može biti ovdje. Ja želim vidjeti svoga sina prije nego što umre. Joj, molim vas, bako, otkud takve crne misli? Malo prije sam vam objasnio. Da mnogi ljudi moje dobi to ne prežive. Da, vi ste meni rekli da vi niste mnogi ljudi. Ali ja želim vidjeti svoga sina. Zašto nije prvo došao ovamo? Pa znaš, mene to boli da se meni prvo nije javio. On to sigurno nije učinio namjerno. Ali zbog sigurnosti bolje da ne dolazi ovdje, zapravo iz više razloga. To znači da ga ja ni danas neću vidjeti. Nažalost, da. To je pravo koje se ni jednoj majci ne bi smjelo uskratiti. Znam, i nešto ćemo smisliti, samo vas molim da mi vjerujete. Reci mi, što ti radiš u toj priči? Da ti nisi u nešto upleten? Hm? Ne brini, Toma, ja jako dobro znam što radim. Slabodno. Dobro jutro. Što hoćeš? Dobro, nije vam pravo kad kucam, nije vam pravo kad ne kucam. Dobro, što je onda? Nije mi pravo što si uopće došao. Što hoćeš, reci brzo. Zar ne vidiš da vodimo intimnu konverzaciju? Došao sam pitati trebate li što god. Čemu ta predstava svako jutro? Uvijek me pitaš što trebam, a kad ti kažem, onda se samo naseriš, odeš i ne napraviš ništa. Samo me gnjaviš tom svojom lažnom brigom. Razumijem, milostiva grofice. Očito u ovoj kući nikada nikome ne možeš udovoljiti. Jesi ti vidio toga bezobraznika? Sad se on nešto ljuti. Ma, pustite ga, bako. A taj mali mi se uopće ne sviđa. Ni meni, oma. Ni meni. Dobro jutro. Evo, pojedite, nekaj, ne i puno. Sam, ne znam, jel dosta dobro za vašu grofovsku guzicu, ne? Hvala vam lijepo. Morate tu sam paziti da ne zamastite. Ne, neću ništa zamastiti. Hvala. Bon appetit. Hvala lijepo. Čovjek, zaboravi na manire, kad danima ne jeda. Je, očito. Zato mi recite, zašto mi vi pomažete? Prosim. Mislim, sebe stavljate, samo da sebe stavljate u opasnost, ovdje me sakrivate i još mi donosite doručak. Čujte, to sigurno ne delam zbog vas. To sam i pretpostavljao. Da mi nekaj raščistimo. Ovo delam samo i isključivo zbog Veronike. Ona je jedna krasna ženska i ja ju jako cenim. A to za vas ne bi mogla reći ni slučajno. Sudno sam. Oko čega? Veronika je
previdno. Zbir. I zato ste se tako grozno odnašali prema njoj. Bio sam bezglavi idiot koji nije mislio svojom glavom. Eto, najkraće rečeno. Eto. I tak ste joj lepo profučka. Istinu ću morati živjeti do kraja života. Što ti je, Lota? Trebao si me. Pa, htio sam te iznenaditi. Što ti je, drhtiš? Ne osjećam se ugodno u ovoj kući. A znam, žao mi, ali rekli smo da ćemo obraćati pažnju samo na lijepe stvari. A koje? Pa, kad ovako kaže, zvuči sve prilično crno, da. Prosti. Zagrli, samo me zagrli. Lota, treba bi krenuti. Već. Da. Ćeš biti dobro. Hoću. Sigurno? Sigurno. Dobro, ajde se primi ovdje. Zdravo, ljubav. Schon da? Ja, auf die Minute genau. Fabelhaft. Ich bin sehr zufrieden. Sie wissen ja, wie es heißt, Morgenstund hat Gold im Mund. Ja, schon. Aber ich habe diese Redensart anders gehört. Und wie? Wer in der Morgenstunde trinkt, dem bringt der Tag noch mehr Glück. Darauf wäre ich nicht gekommen. Es ist jedenfalls sehr geistreich. In unserer Sprache reimt es sich sogar. Und wollen wir hier im Gang weiter plaudern oder haben Sie vor, mich antreten zu lassen? Entschuldigen Sie, ich bin ganz durcheinander. Isabel, bitte treten Sie ein. Wir können sofort beginnen. Ich freue mich schon darauf. Dobro jutro, Liza. Dobro jutro. Gdje si bila do sada? Čuša te pita. Gdje si bila do sada? Gdje si bila do sada? Dušo, što je? Što je? Nešto se mi opet loše volje, a? Ma ne. Dobro sam. Ali zamišljena si mi. Ajde, reci ako ti kako mogu pomoći, evo, a? Pa u neku ruku i da. Ajde, što je, Ljubav, da čujem. Malo mi je neugodno. Nekako se bojim da ćeš krivo shvatiti. No, reci, molim te. Ajde. Pa htjela bi te nešto zamoliti. Evo, reci. Pa Josipe, ja bi te lijepo molila da više ne idem na te vaše večeri i sastanke. Zašto? Pa zato što se u tom društvu osjećam neugodno. Što, možda je ispod tvog nivoa? Pa nije, ja se ne osjećam ugodno. Kako to misliš? Pa niko od tih ljudi nije niti moj prijatelj, niti moj suradnik. Ja ne razumijem pol toga što vi tamo pričate, a i šokirana sam nekim izrazima koje upotrebljavate. Osim toga, ni te šale koje oni pričaju, meni nisu duhovite, a kojima se ti smiješ. Dušo, to se zove socijalizacija.
Dobro, onda ja za to očito nisam talentirana. Ja se tamo osjećam kao komad namještaja. Ajde, ne spominjem to kako Sofija ne propušta priliku da me ne probode. Znači u tome je problem. U svađi sa starom suparnicom. Ma ne, briga mene za Sofiju stvarno. I zašto se ja sa tebi moram opravdavati? Meni se tamo ne ide. I što sam ti ja bitna? Nisam ti bitna ni za karijeru ni za ime. Ti zaboravljaš da ove pozicije koje imamo, da mi trebamo to zahvaliti tim ljudima. Ne, ti trebaš zahvaliti za svoje pozicije tim ljudima i nemoj mene uopće miješati u tu priču. Veronika, ja sam mislila da se barem ti naučila na društvene obaveze. Naučila? Da. Josipe, ja sam se od toga umorila. Meni je dosta pretvaranja, smješkanja, vođenja glupih razgovora, pa to sam radila kad sam bila s Karlom. I ne želim ponovno voditi takav isti glupi život. Da, samo što ja nisam Karlo. Da, nisi Karlo, ali htio bi voditi život kakav vodi on. A vidiš, ja više ne želim i ja ne razumijem zašto ti to ne shvaćaš. Dobro, Josipe, gledaj, evo. Činit ću sve što hoćeš. Udaću se za tebe, bit ću ti dobra ženica, neću ti više ništa proturječiti, slušat ću te, sve će biti predivno, samo me nemoj više siliti da idem na te večere, molim te. Dobro, dobro, vidim da je tvoja želja veoma jaka, pa ja ću ti to ispuniti. Hvala. Neka opet bude po tvom, samo da znaš da je to velika usluga koju te činim. I to činim samo iz velike ljubavi. Koliko da znaš. A nema puse za doviđenja? Ma naravno, naravno. Samo si me rastužila, znaš. Da, ljubavi, ali ja sam to napravila zato što ne želim biti dvolična. Pa bilo bi glupo da ti to prešućujem, je li tako? Gdje si bila? Gdje si bila? Pa se ne mogu ovako govoriti. Mislio sam da ti se nešto dogodilo. Nisam ništa dogodilo. Bar mi je do sad. Čitavu noć ja oka nisam sklopio zbog tebe. Mislio sam da su te odveli. Unatoč sam, unatoč meni. A ti? Što? A ja? Smucaš mi se okolo kao kakva uličarka. Sad ja nemam prava na vlastiti život. Ma nemaš ti prava na svoj život od onog trenutka od kad sam te ja oslobodio. Tvoj život pripada samo meni, jasno? Pusti. Šta si rekla? Odgovori mi, inače ću izgubit kontrolu. Odgovori mi odmah! Gadi mi se što si sad rekao. Gadi mi se. Gadi mi se. Jel se ti gadi, ha? Gadi mi se. Jel se ti možda ne gadi živjet, ha? Slušaj me dobro. Od sada, prije nego što izlaziš, ima da mi kažeš s kim, zašto i kako ideš van. Inače ću te dat pratiti, jasno? Inače ću ti zabraniti izlazak iz kuće. Sram te bilo. A sad mi slušaj dobro. Slušaj me dobro. Idi se s kuće. Skini se. I stavi ovu traku. Stavi traku. Gdje ti je traka? Šta ne? Jel te neko šta pita? Gdje ti je traka? Mrzu sobu! Mrzu sobu! Kad mi budeš odgajala zidove, nećeš imat vremena za ovakve gluposti. Znaš što bih volio? Kaj? Jako bih volio otići u kino i pogledati neki jako, jako dobar film. Ti? Da. Karlo plemeniti Ratka s prostim pukom. Da. Da, i znaš što? Žao mi je što nisam češće išao u kino zajedno sa svojom ženom i svojom djecom. Dobro mi je Bela govorila.
treba se maknuti iz kurije i naučiti nešto u životu. Ma čekaj, mislim da sad stvarno pretjeruješ. Veronika je meni objasnila da je tebi Bela uvijek bila ljubimica, ali sad baš i pretvarati u moralnog učitelja, to je previše. Ma dobro, Bartule, nije Bela neka moralna vertikala, u tome imaš pravo. Ali ipak u jednome Bela ima pravo, a to je da život ne treba shvaćati previše ozbiljno. Evil, s tim se slažem. A znaš šta bih još volio? Ajde, reci kad te krenulo. A volio bih da sam sa svojim sinom igrao više tenis i da sam išao u lov s njim kad god je on to zaželio. Ja sam uvijek mrzio lov. Molim? Mrzim lov. Nikad nisam razumio taj vaš sport i to uživanje u ubijanju tih životinja. Ali dobro, u redu, ja puno toga u vezi s tobom ne razumijem, pa... Dobro, Krsto, pa ti, ono, sjedaš na svaku. Ja mislim da je tvoj tata htio reći nešto jako lijepo. Neka. Pusti ga, Bartole. Ja i to zaslužujem. Čovjek se zove Bartol. Molim? Krivo ga zoveš cijelo vrijeme. A, to je naša interna šala. A to je u redu. Da, ljudi mijenjaju lični opis, ime, što god ti poželiš, jel? Krsto, zapravo imaš pravo. Točno tako je i bilo. Ali ja sam se promijenio, Krsto. Daj, molim te, lako je biti simpatičan među četiri zida s par ljudi. Ne, baš naprotiv, to je najteže. Nego, Krsto, što si ti tako svadljiv danas? Nisam svadljiv. Ma jesi, zlato. Dobro, u redu, nema veze. Pusti ga. Krsto ima svoje razloge. I oni su većinom valjani, Bartule. Jo, ma to je u redu, ali ja zapravo, jedino što mi je žao da ovaj mladi gospodin tu pije svoju pivu sam, umjesto da do kraja popije s nama. To bih ja volio. Joj, kako bih se samo jednom u životu volio napiti sa svojim sinom. A ti ćeš stvarno biti tako tvrda srca i nećeš nam se pridružiti gledati vas simpatični gospodin. Evo, što misliš? Idem ja, dečki, po novu rundu, a ti sjedni kraj tate. Ajde. Hvala ti, sine. Nema na čemu. Tata. Da čovjek ne povjeruje. Njih dvojica za istim stolom. Carlos se jako trudi, a Krsto još malo tvrdo. Ali odnosi mi je puno. Da. Ptičice samo što ne popijem. Dečki, što se to tu sprema? Tata bi išao u kino. Mislim da traži žrtvu. A ja ovdje vidim jedno drago lice koje već dugo nisam vidio. Maro, možeš li mi oprostiti svo zlo koje sam ti nanio za vrijeme službovanja kod nas? Karlo, to je već davno sve zaboravljeno. Hvala ti. Daj da te zagrlim, Maro. Vilko, nisam zadovoljan. Uopće nisam zadovoljan. Ne, zaista ne znam što da radim. Ne znam ni ja što da radiš. Ali radi nešto. A tražim ga, vjeruj mi da ga tražim. Ali mislim, ti mi trebaš dati nekakve indicije, nekakve smjernice, pa ne mogu ga tražiti tek tako. Indicije. Vidim, učiš pojmove, napreduješ. Bravo, bravo. Josipe, stvarno nema razloga za ovakav razgovor. Nemojte meni Josipe. Ne zanima me... Nađi mi ga i jasno.
Ne želim ga uopće vidjeti u svojoj blizini. U blizini svojoj ili u blizini svoje žene? Ilko, ti si se previše razmahao nešto. Slušaj me sad. Ja ti dajem 7 dana da ga nađeš. 7 dana. Dobro, a što će biti ako ga ne pronaćem? Pa bolje ti da ne znaš, znaš? Ne bi se usudio. Što si rekao? Ponovi to još jedno. Kažem da se ne bi usudio, to je ipak tvoja privatna stvar. Ilko, Karlo Ratkaj je ministar izdajničke vlade. Josipe, Karlo Ratka je ministar vlade koja je pala i koja je već odavno zaboravljena. A to što si ga ti proglasio antidržavnim elementom, to je sasvim druga stvar. Pa ja ne bih tako govorio da sam na tvojom mjestu, znaš? Niti me iskušava zašto sam ja sposobno kad je Karlo pitan. Ljuko, nađi ga. Nađi ga i nećeš požaliti. Kao što uopće nisi do sad nijedno požalio, jel? Ajde, Boko. Mislila sam da Vera izmišlja. Da te brani. Lijepo je govorila o meni. Da si se promijenio, navodno. A nije navodno, Maro. Uistinu sam se promijenio. Noćima ne spavam i samo brojem i brojem i brojem i brojem grijehe koje sam nanio svim ljudima. A eto, i tebi sam se pokušao ispričati. Ma ja sam ti najmanje važna. Ne, ne, ne. Moram srediti sve račune sa svim ljudima kojima sam nanio zlo. A znaš što ću učiniti kada se sve ovo riješi, kada izađemo odavde? Prvo ću posjetiti svog najboljeg prijatelja. A ti takvoga imaš? Imao sam, da. Ali sam ga izgubio svojom greškom. To mi je već lakše povjerovati. Otto Wieser. Moj vrist. Sjećaš ga se? Da. Židova. S predivnom porodicom. Maro, a možda ti znaš gdje su oni danas? A Karlo, nažalost, ne. Ne znam gdje su oni danas. Ne. Sam gotovo zaboravio kako je na zraku. Da, s vremenom shvatiš da jedino pred smrću poginješ glavu. Ma daj, Oto. Daj, ne treba barem danas govoriti o tako strašnim stvarima. Kako? Kad je smrt sve što nas okružuje. A vidiš, pomisao na život mene hrani. Ti vjeruješ da se odavde možemo izvući? A ne znam. Ne znam, vjerujem. Jedino na što ja mislim je moja kći. Je li živa, je li zdrava? Brine li se ko za nju? Nikako se ne mogu oprostiti da je nisam na vrijeme sklonio iz ovog ludila. A dobro, nisi ti za to kriv. Bio sam lud. Što sam vjerovao da se ovo može mimo ići. Ako me moja grižnja može pomoći da ostane sigurna, onda ću se gristi sve dotle dok si ne progrizem čitavu utrobu. Joj, pa kakve su to glupe teorije o tome. Ti moraš vjerovati, razumiješ? Ah, u što da vjerujem kada Boga nema? Tvoj Bog da još uvijek nije napustio. Iako ga stalno izazivaš. Nije me napustio.
Dobro, i kad počinjemo, Vjenco? Kad dobijemo znak. Dobro, a kad će to biti? Ajde, daj, smiri se malo. Sad kad si to sve osposobila, sjedi i uživaj. E pa ne mogu. A zašto ne mogu? Zato što imamo još puno posla. E, Hana, ajde, molim te, smiri se i opusti se malo. Jer ako ne sjedneš, ja ću požaliti što sam ti dao priliku da nam pomogneš. Ja ne razumijem, Vjenco, kako očekuješ od mene da se opustim. Pa živim tu svaki dan kao da mi je posljednji. Jesi to pokušao? Jesam, pokušao sam i moram ti priznati da me to ispunjavalo nekim čudnim adrenalinom. Onda dopusti da ti preformuliram pitanje, molim. Ajde, preformuliraj. Jesi li ikad živio u sobi 2x2 svaki dan kao da ti je posljednji, bez mogućnosti izlaska, hm? Aj, dobro, što se toga tiče, tu me šiješ. Jesi zaključao vrata? Pa na što si mislio? Ne brini. Kojeg slova nema na pukovnici? Dobre, ovaj je naš. Pa Joža, stari druže. Vjenco. Pa kolega. Pa znaš što, kad mi je Rade rekao da ovdje još nešto postoji, gotovo da mu nisam povjerovao. Takvi smo ti mi, postojani. I blesavi. Dobro. Ovo je bilo jako dirljivo. Ako ste završili, neka netko zaključa vrata, molim vas. A ko nam je ova ljutita ljepotica? A vidi, a? Zvao sam. E da, Kreša, imam zadatak za tebe. Još jedan? Ti to za mene stalo imaš neke zadatke? Da, ali ovaj će ti se više struko isplatiti. I taj, jeli? Dobro, što sad to znači? A mislim, to svaki put kažeš, onda kad obavim zadatak, onda praviš se kao da se ništa nije dogodilo. Kako ti to razgovaraš sa mnom? Šta si ti sebi umislio, a? Mislim, samo se borim za svoja prava. Boriš se za svoja prava, šta ti misliš? Da je ovo Karlova tvornica? Hoćeš reći da je ovdje rinta za sitnu paru? Ne, ovo je ozbiljno radno mjesto, Krešo. Ja sam ti rekao da će doći tvojih 5 minuta, uostalom kad sam na tebe prevario, a? Dobro, u redu. O čemu se radi ovaj put? Radi se o tvom bivšem šefu, Karlu Ratkaju. Da, što s njim? Želim ga ovdje, Krešo. Tu kod nas, u pritvoru. I to što prije. A koliko to već dugo traje? Mjesec dana. Nekad joj je bolje, nekad gore, ali ne prestaje. Ima li još kakve simptoma? Vrtoglavica. Je se pokušao nagovoriti da je doktoru? Naravno, ali znaš kako je ona, kad se zainati, neće pa neće. Dobro to, ali ja ne razumijem što ona misli postići tim odgađanjem. Ma, ja mislim da se radi o tome da ona potpuno poriče stvarnost. Jer stvarnost je za nju sad užasno bolna. Mislila sam, možda bi ti mogao s njom razgovarati, tebe će poslušati. Pokušat ću. Samo nemoj reći da sumnjamo na trudnoću. Sjedi. Kome ste vas dvoje razgovarali? Pa o tebi, naravno. A zašto ste zašutili kad sam ušla? Helena, mi te jako volimo. Što to znači, ne razumijem. Mi se brinemo za tebe. Ne, opet. Dušo, pa zar ti zbilja misliš da mi ne vidimo što se događa? Bitte schön, mein Herr. Die Papiere sind endlich angekommen. Danke. Nun wollen wir mal sehen. Hm? Ja. Ich habe bereits alles durchgesehen. Wichtige Stellen habe ich unterstrichen und an der Seite Notizen gemacht. Sie haben Organisationstalent, Bella. Danke, danke. Und hier ist Ihr Kaffee, so wie Sie ihn gern haben. Ziemlich stark, mit einem Würfel Zucker. Bravo, bravo. Und wann üben wir Kroatisch? Wie sagt man auf Kroatisch? Točno pet. Nein. Punkt 5. Abgemacht. Bella. Ja, bitte? Ich habe es Ihnen bisher noch nicht gesagt.
aber ich möchte, dass Sie es wissen. Sie sind eine ausgezeichnete Arbeitskraft. Und ich bin wirklich stolz auf Sie. Danke. Als ich zum ersten Mal gesehen habe, dachte ich, Sie seien ein Dümmchen. Aber nun weiß ich, dass ich Sie falsch eingeschätzt habe. Ich danke Ihnen. Es ist schön, was Sie mir gesagt haben. Sie sollen wissen, dass auch ich sehr gerne mit Ihnen zusammenarbeite. In diesen paar Wochen habe ich mehr gelernt als in meinem ganzen Leben. Max moj, dragi, jako mi je drago što si došao večeras biti s nama ovdje. Jako mi je drago. A, evo je, vidi, molim. Pa, gospođa, nekamo ide? Da, imam jedan neodgodiv sastanak. Da, ili možda idete na prosvjed. Taman posla, gospodo, ja i prosvjed. Da, i to još ovako odjevena. Ja svoju ne bi samo ovako pustio. Molim, pazi, ja sam odgovoran. Zašto ona ovako izgleda? Vidim, ovu haljinu sam ja kupio u Rimu. I ne samo ovu, nego još dvije. A ovo što vidiš na njoj su briljanti. Znaš, kada čovjek ode u inozemstvo, one očekuju da dođeš sa skupim poklonima. I ne dao ti Bog da dođeš praznih ruku. Ne dao ti Bog. Dobro, Franjo, a što je bilo između kupnje? Jesu li oni pristali na tu klauzulu? Postigli smo konsenzus. Konsenzus. Da. Ja se ispričavam što vas prekidam, ali idem ja sad. Ma ljubavi moja, slobodno samo, nemoj mi do kasno ostati. Neću srce. Bravo, kume, tako samo treba, samo oštro sa ženama. Pogotovo kad su vrtirepke, kao na primjer ona moja. Moja žena nije takva i nemoj mi to više govoriti, molim. Dobro, pa samo sam se malo našao. Što je, ha? Što se odmah uzrujavaš? Pa znaš kako se kaže? Ako te neki komentar uzrujava, znači da u njemu ima bare malo istine. Onda, kako stojimo? Pa s radijom smo spremni. A ono drugo? A za to ti ne mogu garantirati. Krsto radi na tome, ali teže je nego što misliš. Znam, čuo sam sve što se događa. Drago mi je što su Hrvati konačno shvatili u kakvu ih je zamku uveo njihov poglavnik. A čuj, nisu ga oni izabrali. Da, ali nisam baš primijetio da se nešto bunili što su ga ustoličili. A sad, pola države, opa, da ne govorim o broju ubijenih i utamničenih. Dobro, Milko, sa svim ovim se ja slažem. Ali ostavimo to za Zagreb. Jel ima naznaka kad ćete se vratiti? Kad zora zarudi. O, poeta, divno. Ti bi barem trebao razumjeti taj pjesnički jezik. Znači, mogli bi uskoro. Kad me vidiš, dobro me vidiš. To je sve što ti mogu reći. A u međuvremenu, molim te, sredi mi sve te tekuće probleme tamo. Nemojte da me sramotite pred starim. Dogovoreno. Jasno? Jasno, moj generale. I što ćemo sada? Nije vam se svidjelo kako je to sve ispalo? Ni najmanje. Znao sam da je taj čovjek govno, ali baš ovoliko. Da. Nitko nije u to želio vjerovati. E, moj Miho. Puno stvari mi nismo vjerovali. I to i je problem. Možda je vrijeme da to promijenimo. Imate ideju? Nazovi mi onog Ratka, doktora, i zamoli ga za sastanak. Razumijem, gospodine Majer. Ma dajte, molim vas. Helena, pa razmisli, malo, liječnik će najbolje znati što je. Što god je, u svakom slučaju nije za šalu. Molim vas, prestanite me gnjaviti. Eto, jesi ti to vidio? Da, strašno je tvrdoglava. Ja ovaj razgovor vodim s njom već tjednima, ja ne znam... Čekaj, ona zbilja odbija prihvati činjenicu da je trudna. Ma bojim se da je suprotno, bojim se da se ona boji potvrditi trudnoću, da ne bi morala razmišljati što će s djetetom.
Da, razumijem. U redu. Dobro, bit će mi zadovoljstvo, vidimo se večeras. Možda bude nešto od svega toga. Onda, jesmo li se razumjeli? Ostavi me na miru. Pitao sam te nešto, Lote. Razumjeli smo, samo ostavi me na miru, molim te. Bože, što je, Lote? Bela, ne mogu više biti sama, Bela. Žao mi, ali ja upravo izlazim. Mogu ja s tobom? Ne, ne možeš, ja idem na sastanak s Kiki i ne mogu voljeti treću osobu. Otkad je ta Kiki postala važnija nego ja? Otkad stalno ne cendra i ne prigovara. Znači, tako? Tako. U čemu je problem, Lote, ajde? On je strašni, Vilko, on će me izluditi. Pa Vilko je potpuno bezopasan. Meni nije. Ne, Lote, samo ga prestani shvaćati ozbiljno, bit će sve u redu. Ali, Bela... Ja stvarno sad moram ići. Ovaj razgovor mora sačekati do sutra. U redu? Aj. Liza, svi znaju. Pa dobro, ali nitko nije siguran. Čak ni ti. Da, zato izbjegavam liječnika. A on i dan je u mjesecu. Ejoj, uzalud se mučiš. Bojim se da ne znaš cijelu priču. Hajde, barem meni možeš reći sve. Ne mogu, Liza. Čekaj, ako jesi trudna, pa to nije najgora stvar na svijetu. Sve se da riješiti. Sve. Ne, nije to najgora stvar na svijetu, ali... Znaš što je najgora stvar na svijetu? Što? Ja nisam sigurna čije bi to dijete bilo. Dobro? Dobro, zašto nije odmah došao on? Bako, bez brige, žive, zdrave, sve u redu. Samo zbog sigurnosti, njegove sigurnosti, ne može biti ovdje.
Ja želim vidjeti svoga sina prije nego što umre. Joj, molim vas, bako, otkud takve crne misli? Malo prije sam vam objasnio. Da mnogi ljudi moje dobi to ne prežive. Da, vi ste meni rekli da vi niste mnogi ljudi. Ali ja želim vidjeti svoga sina. Zašto nije prvo došao ovamo? Pa znaš, mene to boli da se meni prvo nije javio. On to sigurno nije učinio namjerno. Ali zbog sigurnosti bolje da ne dolazi ovdje, zapravo iz više razloga. To znači da ga ja ni danas neću vidjeti. Nažalost, da. To je pravo koje se ni jednoj majci ne bi smjelo uskratiti. Znam, mi nešto ćemo smisliti, samo vas molim da mi vjerujete. Reci mi, što ti radiš u toj priči? Da ti nisi u nešto upleten? Hm? Ne brini Toma, ja jako dobro znam što radim. Slobodno. Dobro jutro. Što hoćeš? Dobro, nije vam pravo kad kucam, nije vam pravo kad ne kucam. Dobro, što je onda? Nije mi pravo što si uopće došao. Što hoćeš, reci brzo. Zar ne vidiš da vodimo intimnu konverzaciju? Došao sam pitati trebate li što biti. Čemu ta predstava svako jutro? Uvijek me pitaš što trebam, a kad ti kažem, onda se samo naseriš, odeš i ne napraviš ništa. Samo me gnjaviš tom svojom lažnom brigom. Razumijem, milostiva grofice. Očito u ovoj kući nikada nikome ne možeš udovoljiti. Jesi ti vidio toga bezobraznika? Sad se on nešto ljuti. Ma, pustite ga, bako. Ma, taj mali mi se uopće ne sviđa. Ni meni, oma. Ni meni. Dobro jutro. Evo, pojedite nekaj, ne i puno. Sam, ne znam, jel dosta dobro za vašu grofovsku guzicu, ne? Hvala vam lijepo. Morate tu sam paziti da ne zamastite. Ne, neću ništa zamastiti. Hvala. Bon appetit. Hvala lijepo. Čovjek, zaboravi na manire. Kad danima ne jeba. Je, očito. Zdaj mi recite, zašto mi vi pomažete? Prosim. Mislim, sebe stavljate, samo da sebe stavljate u opasnost, ovdje me sakrivate i još mi donosite doručak. Čujte, to sigurno ne delam zbog vas. To sam i pretpostavljao. Da mi nekaj raščistimo. Ovo delam samo i isključivo zbog Veronike. Ona je jedna krasna ženska i ja ju jako cenim. A to za vas ne bi mogla reći ni slučajno. Suglasan. Čega? Veronica je predivna. Zbir. I zato ste se tako grozno odnašali prema njoj. Bio sam bezglavi idiot koji nije mislio svojom glavom. Eto, najkraće rečeno. Eto. I tak ste joj lijepo profučka. Istinu ću morati živjeti. Do kraja života. Prepao si me. Pa, htio sam te iznenaditi. Što ti drhtiš? Ne osjećam se ugodno u ovoj kući. A znam, žao mi, ali rekli smo da ćemo obraćati pažnju samo na lijepe stvari. A koje? Pa, kad ovako kaže, zvuči sve prilično crno, da. Prosti, me zagrli, samo me zagrli.
sata trebaju krenuti. Već? Da. Ćeš biti dobro? Hoću. Sigurno? Sigurno. Dobro, ajde se primi ovdje. Zdravo, Ljubav. Schon da? Ja, auf die Minute genau. Fabelhaft. Ich bin sehr zufrieden. Sie wissen ja, wie es heißt, Morgenstund hat Gold im Mund. Ja, schon. Aber ich habe diese Redensart anders gehört. Und wie? Wer in der Morgenstunde trinkt, den bringt der Tag noch mehr Glück. Darauf wäre ich nicht gekommen. Es ist jedenfalls sehr geistreich. In unserer Sprache reimt es sich sogar. Und wollen wir hier im Gang weiter plaudern oder haben Sie vor, mich eintreten zu lassen? Entschuldigen Sie, ich bin ganz durcheinander. Isabel, bitte treten Sie ein. Wir können sofort beginnen. Ich freue mich schon darauf. Dobro jutro, Liza. Dobro jutro. Gdje si bila do sada? Čuša te pita. Gdje si bila do sada? Gdje si bila do sada? Dušo, što je? Što je, nešto se mi opet loše volje, a? Čovjek se zove Bartol. Molim? Krivo ga zoveš cijelo vrijeme. A, to je naša interna šala. To je u redu. Da, ljudi mijenjaju lični opis, ime, što god ti poželiš, jel? Krsto, zapravo imaš pravo. Točno tako je i bilo. Ali ja sam se promijenio, Krsto. Daj, molim te, lako je biti simpatičan među četiri zida s par ljudi. Ne, baš naprotiv, to je najteže. Nego, Krsto, što si ti tako svadljiv danas? Nisam svadljiv. Ma jesi, zlato. Dobro, u redu, nema veze. Pusti ga. Krsto ima svoje razloge. I oni su većinom valjani, Bartule. Ma to je u redu, ali ja zapravo, jedino što mi je žao da ovaj mladi gospodin tu pije svoju pivu sam, umjesto da do kraja popije s nama. To bih ja volio. Joj, kako bih se samo jednom u životu volio napiti sa svojim sinom. A ti ćeš stvarno biti tako tvrda srca i nećeš nam se priduže gledati, dva simpatična gospodina. Evo, što misliš? Idem ja, dečki, po novu rundu, a ti sjedni kraj tate. Ajde. Hvala ti, sine. Nema na čemu. Tata. Da čovjek ne povjeruje. Njih dvojica za istim stolom. Karlo se jako trudi, a Krsto još malo tvrdo. Ali odnosi mi je puno. Da. Ptičice samo što ne propijeme. Dečki, što se to tu sprema? Tata bi išao u kino. Mislim da traži žrtvu. A ja ovdje vidim jedno drago lice koje već dugo nisam vidio. Maro, možeš li mi oprostiti svo zlo koje sam ti nanio za vrijeme službovanja kod nas?
Pa, Karlo, to je već davno sve zaboravljeno. Hvala ti. Daj. Daj da te zagrli, naravno. Vilko, nisam zadovoljan. Uopće nisam zadovoljan. Ne, zaista ne znam što da radim. Ne znam ni ja što da radiš, ali radi nešto. Tražim ga, vjeruj mi da ga tražim. Ali mislim, ti mi trebaš dati nekakve indicije, nekakve smjernice, pa ne mogu ga tražiti tek tako. Indicije. Vidim, učiš pojmove, napreduješ. Bravo, bravo. Josipe, stvarno nema razloga za ovakav razgovor. Nemoj ti meni Josipe. Ne zanima me, nađi mi ga i jasno. Ne želim ga uopće vidjeti u svojoj blizini. U blizini svojoj ili u blizini svoje žene. Vilko, ti si se previše razmahao nešto. Slušaj me sad. Ja ti dajem 7 dana da ga nađeš. 7 dana. A dobro, a što će biti ako ga ne pronađem? Pa bolje ti da ne znaš, znaš? Ne bi se usudio. Što si rekao? Ponovi to još jedno. Kažem da se ne bi usudio, to je ipak tvoja privatna stvar. Vilko, Karlo Ratkaj je ministar izdajničke vlade. Josipe, Karlo Ratkaj je ministar vlade koja je pala i koja je već odavno zaboravljena. A to što si ga ti proglasio antidržavnim elementom, to je sasvim druga stvar. Ne bih tako govorio da sam na tvojom mjestu, znaš. Niti me iskušava. Zašto sam ja sposoban kad je Karlo pitan? Vilko, nađi ga i nećeš požaliti. Kao što uopće nisi do sad nijedno požalio, jel? Ajde, Boko. Mislila sam da Vera izmišlja, da te brani. Lijepo je govorila o meni. Da si se promijenio, navodno. A nije navodno, Maro. Uistinu sam se promijenio. Noćima ne spavam i samo brojem grijehe koje sam ranio svim ljudima. A eto i tebi sam se pokušao ispričati. Ma ja sam ti najmanje važna. Ne. Moram srediti sve račune sa svim ljudima kojima sam nanio zlo. A znaš što ću učiniti kada se sve ovo riješi, kada izađem odavde? Prvo ću posjetiti svog najboljeg prijatelja. A ti takvoga imaš? Imao sam, da. Ali sam ga izgubio svojom greškom. To mi je već lakše povjerovati. Otto Wieser. Moj jurist. Sjećaš ga se? Da. Židova. S predivnom porodicom. Maro, a možda ti znaš gdje su oni danas? A Karlo, nažalost, ne. Ne znam gdje su oni. Sam gotovo zaboravio kako je na zraku. Da, s vremenom shvatiš da jedino pred smrću poginješ glavu. Ma daj, Oto. Daj, ne treba barem danas govoriti o tako strašnim stvarima. Kako? Kad je smrt sve što nas okružuje. A vidiš, pomisao na život mene hrani. Ti vjeruješ?
Ali sjećate nogu? Da. Dobro. A ovo? Ma isto. Daj. Dobro, bako, mislim da vas mogu razveseliti vješću da ćete kroz nekih, ne znam, mjesec i pol se moći početi kretati. O, Bože, zašto si tako okrutan? Bako, budite zahvalni. Ti se ne miješaj u moje razgovore s Bogom. Ovoga časa mu mnogo toga zamjeram. Ali mnogi ljudi vaših godina... Mnogi? Da, mnogi. Mnogi ljudi vaših godina nakon ovakve ozljede ostaju nepokretni. Ja nisam mnogi. Pa tko će izdržati mjesec dana ovako nepokretan? A onaj mali, znaš kojeg mi je tvoja sestra poslala? Ona je Orešković. Pa on se pravi kao da je on invalida, ne ja. Od njega nikakve koristi. Ah, da nema tvoje Lotice. Znaš, kad nju vidim, onda shvatim da ima i gorih slučajeva nego što je ovaj moj. Bako, Lota je hipersenzibilna, ali ja sam naučio da se na ta njena stanja zapravo ne treba uopće vozirati. Znaš, sve ovo sa Miljanom, to mi je potpuno dotuklo i to svojim ocem. A niste ništa čuli o ocu? A kakva su to glupa pitanja? Kako bi čula? Ja ću uskoro... A prije toga sam morala saznati da je tvoj otac skončao. Bog zna kako. Ako, molim vas, smirite se. Nekam da se smirim. Imam i ja osjećaj bez obzira što vi mislili o meni. Dobro, što se oca tiče, mislim da vas mogu riješiti te brige. Nešto si saznao? Da. Joj, plašiš me. Nisam ništa rekao zato što mislio sam da nije na meni da to govorim, ali... Daj, govori, ne mogu više čekati. Dakle, otac se vratio. Molim. Ipak si došao. Tek drugo jutro. Ma, neke stvari se doista ne mijenjaju. Što ti radiš ovdje? Pa zar nije očito? Čekala sam te cijelu noć. Zašto? Pa zato što hoću razgovarati s tobom, moram. A što, da te nije muž izbacio iz kuće? Ne, nije. Ali bi me mogu nakon ove noći. Gle, to je tvoja stvar. Reci, što si očekivala od mene? Pa hoću razgovarati, rekla sam ti već. Dobro, ajde, sad smo razgovarali, a sad idi. Ne želim te nositi na duši. A tako? Pa ako je tako, onda mi daj par minuta. Bez te ironije i hladnoće. Zaslužila sam to, čekala sam te cijelu noć. Gle, mi smo izrazgovarali što smo imali. Pa nismo. Ja jesam. Ti jesi, jel? Rekao si i previše za moj ukus, ali ja nisam. Gle, Liza, uopće me ne zanima. Tamo su ti vrata. Kako možeš biti tako ukrutan prema ženi koju voliš? Gle, tebe niko ništa nije pitao. Oprosti, našla sam se prozvana da ti kažem da se ljubav ne nalazi na cesti. Gle, ovo se tebe ne tiče i ja tebi ne držim prodike. E, pa možda si trebao, vidi me sad. Ja tebe doista ne. Gle, i bolje, onako nećeš ništa postići, a Helena priča gluposti. Loše lažeš, Vjenco. Jednom sam volio. Ali ovu ženu ne. Ovu sigurno ne. Idem ja. Daj, čekaj. Ne, Vjenco je u pravu, nema smisla ponižavati se. Ja sam dovoljno riskirala s time što sam te čekala, riskirala sam svoj život. Ma nemoj, što ću ja još ispast kriv što si se udala za ustašu. Pa i hoće, zaš znaš da si kriv, djelomično si kriv. Daj, ma ne moram ja poslušati svoje vlastite kući. Pa ja nemam mira i tišine u svojoj vlastitoj kući. Ma daj, molim te. To ti je, dragi moj, od pijanstva imam urluka. Ma nemoj. Daj, čekaj, kamo ćeš sad? Ne znam, idem u hotel na ulicu, bilo di.
Ja ne želim te više ni gledati ni slušati, jel me čuješ? Iščupala si mi srce, pojela ga, onda ga ispljunula. Svi su na tvoje strani, a nisi me čekala ni sekunde. Izdala si me, jel me čuješ? Izdala si me. Idem ja. I još nešto. Ja više nikad neću vrijeđati tvoje oči i tvoje uši i tvoju dušu. Samo da znaš, ti si odbacio mene, a ne ja tebe. I nikad više, nikada neću dopustiti da me ovako povrijediš. Nikad. Koja si ti budala? Boli me, Helena, kako ne razumiješ, boli. Dobro, zašto onda nisi... Zašto nisi sad? A zašto ti nisi? Zašto ti nisi? Da se odavde možemo izvući. A ne znam. Ne znam, vjerujem. Jedino na što ja mislim je moja kći. Je li živa, je li zdrava. Brine li se ko za nju. Nikako se ne mogu oprostiti da je nisam na vrijeme sklonio. Iz ovog ludila. A dobro, nisi ti za to kriv. Bio sam lud, što sam vjerovao da s ovo može mimo ići. Ako me moja grižnja može pomoći da ostane sigurna, onda ću se gristi sve dotle dok si ne progrizem čitav utrop. Joj, pa kakve su to glupe teorije o tom. Ti moraš vjerovati, razumiješ? Ah, u što da vjerujem kada Boga nema? Tvoj Bog da još uvijek nije napustio. Iako ga stalno izazivaš. Nije me napustio. Dobro, i kad počinjemo vjenca? Kad dobijemo znak. Dobro, a kad će to biti? Ajde, ajde, daj smiri se malo. Sad kad si to sve osposobila, sjedi i uživaj. E pa ne mogu. A zašto ne moraš? Zato što imamo još puno posla. E, Hana, ajde, molim te, smiri se i opusti se malo. Jer ako ne sjedneš, ja ću požaliti što sam ti dao priliku da nam pomogneš. Ja ne razumijem, Vjenco, kako očekuješ od mene da se opustim. Pa živim tu svaki dan kao da mi je posljednji. Jesi to pokušao? Jesam, pokušao sam i moram ti priznati da me to ispunjavalo nekim čudnim adrenalinom. Onda dopusti da ti preformuliram pitanje, molim. Ajde, preformuliraj. Jesi li ikad živio u sobi 2x2 svaki dan kao da ti je posljednji, bez mogućnosti izlaska, hm? Aj, dobro, što se toga tiče, tu me šiješ. Jesi zaključao vrata? Pa na što si mislio? Ne brini. Kojeg slova nema na pukovnici? Dobre, ovaj je naš. Pa Joža, stari druže! Vjenco! Pa kolega! Pa znaš što, kad mi je Rade rekao da ovdje još nešto postoji, gotovo da mu nisam povjerovao. Takvi smo ti mi, postojani! I blesavi. Dobro. Ovo je bilo jako dirljivo. Ako ste završili, neka netko zaključa vrata, molim vas. A ako nam je ova ljutita ljepotica? A vidi, a? Zvao sam. E da, Krešo, imam zadatak za tebe. Još jedan? Ti to za mene stalno imaš neke zadatke? Da, ali ovaj će ti se više struko isplatiti. I taj, jeli? Dobro, što sad to znači? A mislim, to svaki put kažeš, a onda kad obavim zadatak, onda praviš se kao da se ništa nije dogodilo. Kako ti to razgovaraš sa mnom? Šta si ti sebi umislio, a? Mislim, samo se borim za svoja prava. Boriš se za svoja prava, šta ti misliš? Da je ovo Karlova tvornica? Hoćeš reći da je ovdje rinta za sitnu paru? Ne, ovo je ozbiljno radno mjesto, Krešo. Ja sam ti rekao da će doći tvojih 5 minuta, uostalom kad sam na tebe prevario, a? Dobro, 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 vrede. O čemu se radi ovaj put? Radi se o tvom bivšem šefu, Karlu Ratkaju. Da, što s njim? Želim ga ovdje, Krešo.
tu kod nas u pritvoru. I to što prije. A koliko to već dugo traje? Mjesec dana. Nekad joj je bolje, nekad gore, ali ne prestaje. Ima li još kakve simptoma? Vrtoglavica. Je se pokušala nagovoriti da je doktoru? Naravno, ali znaš kako je ona, kad se zainati, neće pa neće. Dobro to, ali ja ne razumijem, ne razumijem što ona misli postići tim odgađanjem. Ma, ja mislim da se radi o tome da ona potpuno poriče stvarnost. Jer stvarnost je za nju sad užasno bolna. Mislila sam, možda bi ti mogao s njom razgovarati, tebe će poslušati. Pokušat ću. Samo nemoj reći da sumnjamo na trudnoću. Sjedi. Kome ste vas dvoje razgovarali? Pa o tebi, naravno. A zašto ste zašutili kad sam ušla? Helena, mi te jako volimo. Što to znači, ne razumijem. Mi se brinemo za tebe. Ma ne, opet. Dušo, pa zar ti zbilja misliš da mi ne vidimo što se događa? Schön, mein Herr. Die Papiere sind endlich angekommen. Danke. Nun wollen wir mal sehen. Hm? Ja. Ich habe bereits alles durchgesehen. Wichtige Stellen habe ich unterstrichen und an der Seite Notizen gemacht. Sie haben Organisationstalent, Bella. Danke, danke. Und hier ist Ihr Kaffee, so wie Sie ihn gern haben. Ziemlich stark, mit einem Würfel Zucker. Bravo, bravo. Und wann üben wir Kroatisch? Wie sagt man auf Kroatisch? Totno pet. Nein, nein. Punkt 5. Abgemacht. Bella. Ja, bitte? Ich habe es Ihnen bisher noch nicht gesagt. Aber ich möchte, dass Sie es erst wissen. Sie sind eine ausgezeichnete Arbeitskraft. Und ich bin wirklich stolz auf Sie. Danke. Als ich zum ersten Mal gesehen habe, dachte ich, Sie seien ein Dümmchen. Aber nun weiß ich, dass ich Sie falsch eingeschätzt habe. Ich danke Ihnen. Es ist schön, was Sie mir gesagt haben. Sie sollen wissen, dass auch ich sehr gerne mit Ihnen zusammenarbeite. In diesen paar Wochen habe ich mehr gelernt als in meinem ganzen Leben. Danke, danke. Max, moj, dragi, jako mi je drago što si došao večeras biti s nama ovdje. Jako mi je drago. A, evo je, vidi, molim. Pa, gospođa, neka mu ide. Da, imam jedan neodgodiv sastanak. Da, ili možda idete na prosvjed. Taman posla, gospodo, ja i prosvjed. Da, i to još ovako odjevena. Ja svoju ne bi samo ovako pustio. Molim, pazi, ja sam odgovoran zašto ona ovako izgleda. Vidim, ovu haljinu sam ja kupio u Rimu. I ne samo ovu, nego još dvije. A ovo što vidiš na njoj su briljanti. Znaš, kada čovjek ode u inozemstvo... Ne, dobro sam. Ali zamišljena si mi. Ajde, reci, ako ti kako mogu pomoći, evo, ha? Pa u neku ruku i da. Ajde, što je, Ljubav, da čujem. Malo mi je neugodno. Nekako se bojim da ćeš krivo shvatiti. No, reci, molim te. Ajde. Pa htjela bi te nešto zamoliti. Evo, reci. Pa Josipe... Ja bih te lijepo molila da više ne idem na te vaše večeri i sastanke. Zašto? Pa zato što se u tom društvu osjećam neugodno. Što? Možda je ispod tog nivoa? Pa nije. Ja se ne osjećam ugodno. Kako to misliš? Pa niko od tih ljudi nije niti moj prijatelj, niti moj suradnik. Ja ne razumijem pol toga što vi tamo pričate, a i šokirana sam nekim izrazima koje upotrebljavate. Osim toga ni te šale koje oni pričaju, meni nisu duhovite, a kojima se ti smiješ. Dušo, to se zove socijalizacija.
Dobro, onda ja za to očito nisam talentirana. Ja se tamo osjećam kao komad namještaja. Ajde, ne spominjem to kako Sofija ne propušta priliku da me ne probode. Znači u tome je problem. U svađi sa starom suparnicom. Ma ne, briga mene za Sofiju stvarno. I zašto se ja sa tebi moram opravdavati? Meni se tamo ne ide. I što sam ti ja bitna? Nisam ti bitna ni za karijeru ni za ime. Ti zaboravljaš da ove pozicije koje imamo, da mi trebamo to zahvaliti tim ljudima. Ne, ti trebaš zahvaliti za svoje pozicije tim ljudima i nemoj mene uopće miješati u tu priču. Veronika, ja sam mislio da se barem ti naučila na društvene obaveze. Naučila? Da. Josipe, ja sam se od toga umorila. Meni je dosta pretvaranja, smješkanja, vođenja glupih razgovora, pa to sam radila kad sam bila s Karlom. I ne želim ponovno voditi takav isti glupi život. Da, samo što ja nisam Karlo. Da, nisi Karlo, ali htio bi voditi život kakav vodi on. A vidiš, ja više ne želim i ja ne razumijem zašto ti to ne shvaćaš. Dobro, Josipe, gledaj, evo. Učinit ću sve što hoćeš. Udeću se za tebe, bit ću ti dobra ženica, neću ti više ništa proturječiti, slušat ću te, sve će biti predivno, samo me nemoj više siliti da idem na te večere, molim te. Dobro, dobro, vidim da je tvoja želja veoma jaka, pa ja ću ti to ispuniti. Hvala. Neka opet bude po tvom, samo da znaš da je to velika usluga koju ti činim. I to činim samo iz velike ljubavi. Koliko da znaš, Vera. A nema puse za doviđenja? Ma naravno, naravno. Samo si me rastužila, znaš. Da, ljubavi, ali ja sam to napravila zato što ne želim biti dvolična. Pa bilo bi glupo da ti to prešućujem, je li tako? Gdje si bila? Pusti, ne mogu ovako govoriti. Mislio sam da ti se nešto dogodilo. Mi se ništa dogodilo. Barem ne do sad. Čitavu noć ja oka nisam sklopio zbog tebe. Mislio sam da su te odveli. Unatoč sam, unatoč meni. A ti? Što? Smucaš mi se okolo kao kakva uličarka. Sad ja nemam pravo na vlastiti život. Ma nemaš ti pravo na svoj život od onog trenutka od kad sam te ja oslobodio. Tvoj život pripada samo meni, jasno? Pusti. Šta si rekla? Odgovori mi, inače ću izgubiti kontrolu. Odgovori mi odmah! Gadi mi se što si sad rekao. Gadi mi se. Gadi mi se. Jel se ti gadi, ha? Gadio ti se. Jel se ti možda nekad živjeti, ha? Slušaj me dobro. Od sada, prije nego što izlaziš, ima da mi kažeš s kim, zašto i kako ideš van. Inače ću te dati pratiti, jasno? Inače ću ti zabraniti izlazak iz kuće. Sram te bilo. A sad mi slušaj dobro. Slušaj me dobro. Idi se svući. Skini se. I stavi ovu traku. Stavi traku. Gdje ti je traka? Šta ne? Jel te neko šta pita? Gdje ti je traka? Mrzu sobu! Mrzu sobu! I kad mi budeš odgajala sinove, nećeš imat vremena za ovakve gluposti. Znaš što bih volio? Kaj? Jako bih volio otići u kino i pogledati neki jako, jako dobar film. Ti? Da. Karlo plemeniti Ratka s prostim pukom. Da. Da, i znaš što? Žao mi je što nisam češće išao u kino zajedno sa svojom ženom i svojom djecom. Dobro mi je Bela govorila.
treba se maknuti iz kurije i naučiti nešto u životu. A čekaj, mislim da sad stvarno pretjeruješ. Veronika je meni objasnila da je tebi Bela uvijek bila ljubimica, ali sad baš i pretvarati u moralnog učitelja, to je previše. Ma dobro, Bartule, nije Bela neka moralna vertikala, u tome imaš pravo. Ali ipak u jednome Bela ima pravo, a to je da život ne treba shvaćati previše ozbiljno. Eli, s tim se slažem. A znaš što bih još volio? Ajde, reci kad te krenulo. A volio bih da sam sa svojim sinom igrao više tenis i da sam išao u lov s njim kad god je on to zaželio. Ja sam uvijek mrzio lov. Molim? Mrzim lov. Nikad nisam razumio taj vaš sport i to uživanje u ubijanju tih životinja. Ali dobro, u redu, ja puno toga u vezi s tobom ne razumijem, pa... Dobro, Krsto, pa ti, ono, sjedaš na svaku. Ja mislim da je tvoj tata htio reći nešto jako lijepo. Neka. Pusti ga, Bartule. Ja i to zaslužujem.